Dobro večer, dobrodošli u još jednu Harmu, prvi farmaceutski reality show na ovim prostorima. U ovom neverovatnom show ne samo da imate priliku da pratite dogodovštine naših ukućana, već i da se lično uverite u blagotvorna dejstva preparata i lekova našeg generalnog pokrovitelja, farmaceutskog giganta sa mongolsko-kineske granice, Chon Chon Pharma and Cosmetics. Vikend za nama je bio veoma uzbudljiv, zahvaljujući pre svega vama, jer ste baš vi putem SMS-a izglasali da bude antidepresiv vikend. Te je bilo veoma veselo. Osim što je Baške morao da napusti kuću zbog neke alergije, sve je bilo u redu. Ali idemo odmah da vidimo šta se dešava na našem malom eksperimentalnom ranču i koje ste lekiće odabrali za naše ukućene. Opustite se i uživajte, a ako ne možete, tu je uvek Zunzan za život bez stresa. Idemo. Ja ti malo na miru, bre, šta će ljudi reći posle? Pa ja držim do sebe, bre. Ona je poljubila ga. Ja sam da neću nešto normalno da popije već 2 dana i jedem lek protiv zatvora. Večeru sam potočio 100 kila papira sigurno, već više čitam knjige Ana Karenina i to se sve pročita. Pa gde ovaj mali, bre, pa gde ovaj mali sa tim lekićima, je? Mislim, nije da se sad za nešto navuku, razumeš, ali treba mi malo tih zenzenova, razumeš, što je ovaj mali donosio, bre, razumeš? Ja mogu da se skinem kad hoću skroz, nego, razumeš? Ajde ćuti, bre, baš me nerviraš. Naravno da si se navukao kad si obećao da ćeš se skinuti go ako ti daju 1000 miligrama Zunspida. Pa ja mar mogu, bre, da se skinem go, mogu, a vidi tebe, na što ličiš, bre, a krpe, jedan, navukla si se na te lekiće za mršavljenje, bre. Ja sam super model, budalo. A možeš sad da budeš super model kod Unice, pa samo, bre. Da, ti znaš. Stani ti više, bre, polako, bre. Brate, polako, pusti je, oraće ti iz žice, izgristi. Husin se ne budi već 3 dana. Se ne budi. Huso. Huso je najbolje, brate, pogledaj ovo što mi radimo. Onda bar me ne daju besedin, brate. Jebote, i ti si izasre sve po kući, bre. A ti? Istruli onaj čučavac od tvog, brate, sranja, brate. Uzmi malo ovog sokića, bre. Haha, ludilo. Naši ukućani još ne znaju šta su dobili, ali naravno mi znamo i vi znate, pošto ste vi to tražili. Za DJ Husmira, opet ste tražili 800 mg besedina. Ne znam da li je to pametno, dragi gledalci. Da vidimo, Radoš Miklja dobio je oko 2 puta 6 u Zunspida, to je ovaj naš momak sa velikim naočarima, znači ništa od spavanja opet. Naša dama, jedina dama koja je ostala, dobila je 1000 mg antidepresiva na bazi pandinih želučevina, to je jako jedan zdrav lek. I da vidimo na kraju, naš dugokosi prijatelj dobio je 2 puta Džinginskan potencijal. Da, svi znamo, to je veoma jak lek za potenciju. Ne znam, bit će svašta, zato se i vraćamo u seriju. Pa gdje si ti, mali? Bato, sine! Bato, koja je moja tableta, Bato? Ovo je moja. Jebe... Mama, dobro. Evo se, Husmire. Dobro. Husmire, hoćeš ti? Daj, brate, neko Husmire. Daj, ovo gurni, evo ga. Daj mu lek. Ajde, bre. Gurni, brate, nek zvaci, tako. Odmah je bolje. Če popije kinesku tabletu. Bude bolje, brate. Pa sad mogu da iskuliram, ono da... Sve, ako sedi, kako da ti kažem, sve je bolje, da se ono nešto brzo. Da zapalim cigaru jednu, bar ko čovjek. Kada je bio išao u Šabac.
You're unbelievable. Zašto? A zašto me ignoriš? Zašto me ignoriš kad sam lepo rekao? Zašto me ignoriš kad sam ti lepo rekao? Mislim, sve okej. Čuo sam se sve okej. Tamo se dogovarate kod ovih krava. Čuo sam se. Dogovarate se kod krava, čovječe, da razumeš, napravili ste klan. Napravili ste klan, podelili ste dvije grupe. Si me razumeli, već sam ničija strana. Ja sam tako rekao svako ulice šta sam teo, si čuo pička.